Pozdravi Kija. How to play. How to win. Ovo mi treba. Si čuo da Dacia banovali? Čuo sam pre dan dva. Alo! Petre! Sad ću da pravim account. Alo! Moraš se obučem, u gaće sam. Moraš i, znaš, da upališ kompjuter, da te lepo mi čujemo, da ne pričaš na telefonu koji imbecil, sve ti jebem, retardirano, mamu ti jebem u pičku. Da se dereš, babu ti ga nabijam. Ja se derem, mrš u pičku materinu. Upalio mi se komp. Sad samo da priključim slušalice. I da imaš mozak i ruke i oči i noge i sve to. Imam oči, hvala Bogu. Odakle ti oči jebem ti sve? Pa imam. Odakle ti? Našao sam. Si kurac si naš. To se tako nalazi na ulici, znaš, dođeš tamo, nađeš nekog crnca i on ti kaže ti trebaju oči, ti kažeš da trebaju mi i onda tek tad provališ da ti jede. Allah! Koleno. Ivica nije tu. Ko te onda kara od pozadi? Pa Ivica. Vjerja, od kad ti igraš LOL? Od kad igraš LOL, idem ti sve. Komando. Sad ću da vam se usterem u život, tako mi nemam ljudite. Gle sam. On je i svjesno da mi nemamo život. Bukvalno. Opšteno, pokrijem te. Koji kurac? Pa startaj se, koji ti kurac? A u pičku materinu. Marko! Jebi ga. Pošto ti imaš lepši skin, a svi znamo da supportovi imaju lepše skinove od AD Carry-a. Tako da... Ko to rekao? Riot kompanija. Pošalje mi SS da je to rekao. Nema to, nema SS, to je govorna pašta. On ka Zigsu treba pomoć koliko ja gledam. O ne, moj AD Carry-u ne volji. I već je mrtav. Rekao si da si studirao. Rekao sam studirao supporta, ne lol. Stili. Nema na čemu. Izvini, bilo namjerno. Molim, nisam ga udario! Evo, ovaj mi je ukrao 2 kila sad. Dobio sam kutiju i bronza sam 3. Pa i sad, znači... Dobijamo Omega Squad MF i Pool Party KZX. Slušaj ovo, znači otvaram 3 do 1 sat. Poželim mi sreću. Open. Ne da nisam dobio skin, nego sam dobio Luciana. I ko je ovaj ciga? Daci, da ti saopštim, ne čuješ se ništa. Jo, kako sam slipac, meni podignut mikrofon. A jevi ga, brati, kad nemaš oči ne možeš da vidiš. Imamo Nikolu Tesla. De. Vi stvarno Nikola Tesla. Drugi si osuničan. Drugi si osuničan. Drugi, nisam skapirao. Vidi ga pere top, šta mu radi. Ništa ne radim, daci. Pa to ti kažem. A ne može, Katarina Kantor Lux. Jeste, to je problem, daci. Nije problem to što nemaš ruke. Da mi dođe Katarina, jebo bi sam tebi kill. Pa debeli, kako tebi život? Ništa, ja sam došao malo da zamenim Daciju. A, pa dobro, treba nam to vrati, treba da neko ima ruke. Ili bar oči. Marko, što si ne flashaš kroz zid? Što si tako očajan? Kako da se flasham kroz zid kad nema flash? Kupiš ga, sam viš kako funkcioniš ova država. Ne funkcioniše. Znači, ja imam bucke. Ali mi je sve jedno attack speed manji od Dacijevog penisa, koji kurac? Zove ga Sandra sigurno. Nećemo se o tome. Koji kurac je sa ovom igricom? Nešto nije u redu. Nešto nije u redu što čempion. Koja je ovo vizija? To ti je Dacija. Ajde. Šta beži bre, beži. Jer ja mislim da si izgubio mozak. Mislim da mi nedostaje određenja. Pogledaj im iteme i izgledaju baš kao da su support. I meni se čini. Jo, stanovali ti na 40 dana da te stanaju. Viš. Mene kad stanuju, mene ne mogu da stanuju. Aerodrom Nikola Tesla. U avionu sam.
Dođete se stavim sa crnom majkom. Ajmo za Drake-a, peri. Ajde, daci. Niko nema ideju da će mi da ga uzme. Sad kad bude bio Vartovan, ja ću ti smijem, braću. Pa jeste, evo, uzeo sam. Ja kako vidim, ja sam malo mrtav. Ne znam kako ti šta vidiš, ja ne vidim ništa. Ajde, dati, supportci te ubije. Mnogo si prepametan. Vi! Za malo daci da te ne ubije. Ja imao sam heal. Čekaj, otvaram kutiju, tišina. Ja ne verujem da sam opet dobio čempa. Koliko imam ovu dobru sliku sad iz ove moje dobre škole. Što dobra slika. Koji će mi kurac ova slika, jebem ti se. Ljudi, lajkujte moju poruku ako misli da će daci da umere za 2 sekunde. Lajkam ti grob. Ne, nisam kliknuo heal, teo sam. Ne, mamicu ti jebem. Gdje si pošao, pičko jedna, bre. Ljudi, mi smo izgubili, a daci nije kriv, ne znam kako se to desilo. Pa, Varvika nema. Sad će doći. Pa, ja sam mrtav, braćo. Aj, rešite ga. Da, evo odmah, pička ti materina što nisi živ. Report Sida. Opa, dobio sam barer execute. Ček da vidim rune. Znači Daci ima ovu kometu, a šta kaže sajt? Aha. Aja, read uzme. Ovo drugo, uzu domination, a sajt kaže inspiration. Pa imamo opet šanse da pobedimo. Mi, no skin, no win, no money, no e-sport, no girlfriend, mi die alone. Kad me gledaš bolje beži. Ti čuo? Će ti prenesi autizam. Će da mi pomože, šta da mi pomože. Ne laži. Mi gubimo na dacivom nivou, ja sam samo razočaran. Marko, iz Intel sam. Znamo, brate, znamo. Svesti smo toga. Pa udari ga, što ga... Pa neću da ti uzmem kill. Plašim se. Gdje otišli ovi Lucijan i familija? Cigani. Nemate više. Dobro, živi sam. Kom pravilu meni treba da si? Vrati se! Pa vratio sam se, nego ubio me! Ubio me. Živ bio Dragutin po point. Da vidiš Meri što mi je napisala da čekam te na parkingu. Ste znali da možda živiš bez bubrega. Si provjeravao cijeljene mozga, možda su snižene daci. Ma skupo bi mi usta. A koliko košta? Reci. Ma de znam. Pa si rekao da si provjeravao. Ima previše od 0, nije mogu izbrojiti. Šta nema? Nema za mozak za mene. To je to, svrši game. Svrši. Stanite budem full build. Hoćeš. Paš samo buci mi To fali. je to. Ja sam full build. Ne. Ja sam full build još od kada. Report jungler for flame. Report Sida. Ajde se gledamo, braću. Aj. Ima lagani gameovi. Ispali. A da, ti nemaš reći. Daci, kad ti Ti mi igraš, kaži. to je samo ti kažem, kad igraš ti Morganu, stopvač onda dobiješ na početku, to ne moraš ti da uzmeš, ti to neće batiš dok se ne završiš game, tako da to odmah piši. Gold game 9 honor. Dobio sam još jednu kutiju, čekajte da otvorim kutiju da vidim da ću još jednog čempiona da dobijem pa da pisujem igru. Ajde, dobit ćeš Abraxa. Dobio sam ja kutiju. Ja sam level 5, dobio sam 3 na 3 game mode. Novi game mode i brand. Novi game mode. Daci, džabe ti to, sad će dobiješ ban. Bukvalno. Dobre, report ček. Da ti ga još nisi report. I Night Hunter Rengar. To već imam. Ljudi. Čuti. Sweetheart Rakan. Ja čak ni nemam Rakana.